Previše su mili, dobro je. Da, svi stani ste. Nadam se pozitivno, dobar dan. A ostao sam Ivan, pa niste da si htio? Jo, što bi rekli, šta da radim, slažem se. Odmah daj fotografija, su svi oni. Ja sad nemam ono da... Izvrši? Sad, imali priliku malo da nadgledate? Nismo gledali uopšte. Niste, a dobro. U toku je takođe i konkurs, odnosno trenutno komisija pregleda prijave za lamelu broj 5. Pristiglo je 538 prijeva, delit će se takođe 25 stanova. Cena tih kvadrata će biti 1000, odnosno 116.000 i 900 dinara. Uglavnom, ista je priča, stiglo je, kažem, 538 prijeva, 25 stanova će se deliti. Ja se nadam da ćemo krajem oktobra imati preliminarnu rang listu i da će uskoro, krajem godine, moći novih 25 porodica da uđu u svoje objekte. Nastavljamo dalje. Ja se očekujem da ćemo i za nekih par nedelja raspisati novi javni poziv za lamelu broj 4 u kojoj će se graditi 74 stana. Čiji stan idemo? Gde idemo? Stan broj 13, petočana porodica, Jetanović. Čestitke žena. Čestitke žena. Kako sam zadovoljan? Super. Dobro. Lepo, da. Ja, nešto treba. Dobro, ko će živjeti? Ja i dete moja. Vi si, dobro.